Dvorci od peska. Ko napravi najlepši dvorac od peska, dobit će duplu porciju šampite, rekao je tata. Hoću da vidim kakvi ste graditelji. Deca su se bacila na posao i počela da grade najrazličitije dvorce. Došlo je vreme ručku, pa su prekinuli, ali kad su se popodne vratili, sve je bilo porušeno. Tata, tata, povikala su deca, neko nam je razrušio dvorce. Vidim, nasmejao se tata. Ali tom rušitelju ne možete ništa. Kako ne možemo? Skupit ćemo se i zajedno ga izmlatiti. Dvorce su vam, deco, razrušili talasi. Izgradite ih malo dalje od mora, a šampite čekaju na posao.